Dobrodošli u Udarne vesti. Profesor Žika, kraj mikrofona. Zamisli situaciju. Tvoj kolega Petar ti kaže: bolestan sam. Posle te zove šef i pita gde je Petar. Ako kažeš Petar je bolestan, ti tvrdiš da je to istina. Ti ćeš ispasti krivac. Pravi novinar ima alat za to, konjuktiv 1. To je mod za izveštavanje. Njime prenosiš tuđe reči, ali praviš distancu. Ti si samo glasnik, ne tvrdiš da je to istina. Slušaj kako to zvuči na nemačkom kada ubacimo tu novinarsku distancu. Direkte Rede, Peter sagt, ich bin krank. Indirekte Rede, Peter sagt, er sei krank. Ovaj indirektni govor uvek najavljuju signalne reči kao što su sagen, reći, meinen, misliti ili behaupten, tvrditi. A evo najbolje vesti za danas. U ovoj lekciji učimo samo jedno lice, treće lice jednine. Zašto je on, ona, ono kralj ove lekcije? Zato što uvek prenosi šta je neko drugi rekao. Političar, šef, komšija. Plus, oblik za treće lice je uvek unikatan. U običnom prezentu kažeš er hat, a u konjuktivu 1 on dobija taj magični nastavak e, pa postaje er habe. Razlika je odmah jasna. Dodaješ e na osnovu glagola. Er sagt, er habe keine Zeit. Sie meint, sie mache Pause. Die Zeitung berichtet, er komme morgen. Dobar dan, ovde desk urednik Elza. Najvažniji glagoli za izveštavanje su sein, haben i werden. Sein postaje sei, haben postaje habe, a werden postaje werde. Ali imamo jedan sistemski problem. Šta se dešava u množini, na primjer za reč mi? Običan prezent je wir haben. Konjuktiv 1 je isto, wir haben. Da nema promene, slušalac ne bi znao da li vi tvrdite činjenicu ili prenosite trač. Da ne bi bilo zabune, Nemci aktiviraju plan B. Pozajemljuju oblik od konjuktiva 2. Zato, umjesto nejasnog sie haben, kažemo sie hätten. Umjesto sie werden, kažemo sie würden. Er sagt, er sei im Büro. Sie meint, sie habe keine Zeit. Die Politiker sagen, sie hätten eine Lösung. Vrćamo se u studio. Kako prenosimo izjave o prošlosti ili budućnosti? Nema nove filozofije, menjamo samo pomoćni glagol. Ako u originalu kaže video sam to, ti prebacuješ samo glagol haben u konjuktiv 1 i kažeš on kaže da je on to video. Er habe das gesehen. Glavni glagol ostaje u participu. Za budućnost menjaš samo werden, a modalni glagoli, oni su najlakši. Samo im dodaš ono magično slovo e na kraju reči. Kennen postaje kene, müssen postaje müsse, dürfen postaje dürfe. Slušajte sada vesti iz prošlosti i budućnosti. Vergangenheit. Er sagt, er habe das gesehen. Er sagt, er sei gestern krank gewesen. Zukunft. Er sagt, er werde kommen. Modalverben. Er sagt, er müsse gehen. Pazite na ove dve detektivske zamke. Zamka prva. Kako prepričavaš tuđa pitanja? Tu nam trebaju alati iz zavisnih rečenica. Ako on pita kada dolazi autobus, upitna reč ostaje, a glagol beži na kraju konjunktivu. A šta ako je to da ne pitanje? Imaš li vremena? Tada ubacujemo našeg starog agenta ob, a glagol opet leti na kraj. Zamka 2. Ako neko kaže da nešto mora da uradi, ti moraš preneti to. Mora. Ne možeš reći, on kaže da ide, moraš reći, on kaže da mora ići. Modalnost se ne sme izgubiti, inače lažirate vesti. Er fragt, wann der Bus komme. Sie fragt, ob er Zeit habe. Richtig. Er sagt, er müsse gehen. Falsch. Er sagt, er geht. Za kraj, stvarni svet. Imate dve glavne opcije. Opcija 1 je formalna, onako kako čitate u dnevnoj štampi. Koristite konjuktiv 1 bez veznika das. Glagol je na drugom mestu. Opcija 2 je svakodnevni govor. U kafeu nećete koristiti ovaj oblik. Jednostavno stavite veznik das. A glagol ide na kraj u običnom normalnom vremenu. Zlatno pravilo. Ili konjuktiv 1 bez das ili das sa običnim vremenom. I još jedna nijansa. Ako upotrebite konjuktiv 1, vi ste neutralni novinar. Ali ako upotrebite konjuktiv 2,
vi otvoreno pokazujete sumnju. Znači, on kaže da je bolestan, ali ja mu baš i ne verujem. Formal. Peter sagt, er sei krank. Informell. Peter sagt, dass er krank ist. Konjunktiv 2 bei Zweifel. Er sagte, er wäre krank. Die Nachrichten. Experten meinen, die Situation werde sich verbessern. Da bi već danas mogao da čitaš nemačke vesti kao profesionalac, napravio sam ti radio Mileva Ticker. Ovo je 7 zlatnih glagola koji pokrivaju 90% svih izveštaja. Slikaj ekran sada, ovo je tvoj špijunski alat za štampu. Sada si savladao umetnost objektivnog izveštavanja. Nećeš ovo koristiti svaki dan u pekari, ali kad ga upotrebiš na poslu ili u mailu, Nemci će pasti sa stolice. Da bi ti to prešlo naviku, trk u opis videa. Kini našu Pix2Speak aplikaciju, pročitaj skriptu i obavezno reši radnu svesku za B1. Linkovi su ispod. Odjavljujemo se iz emisije Radio Mileva. Tvoj nemački je upravo postao neverovatno elegantan i profesionalan. U sledećoj lekciji proširujemo naš arsenal i ulazimo u svet zavisnih rečenica 2.0. Učimo umetnost povezivanja. Ostani sa nama, uči sa logikom i vidimo se tamo.